Poštovani gledalci, nastavljamo dalje, kao što rekoh, pričamo u nastavku emisije o sramnom napadu na lidera Levice Srbije, gospodina Borka Stefanovića. Meni su se pridružili ovom prilikom Aleksandar Korolija, član predsjedništva Levice Srbije, i Marko Dimić, predsjednik Beogradskog izvršnog odbora Levice Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, dobro jutro. Bolje vas našli. Kako ste? Ajde, Marko, od vas. Pa, znate kako. Vi ste bili u Kruševcu. Ja sam bio u Kruševcu, gledao sam to, gledao sam kako mi predsjednika stranke i prijatelja i druga i saborca, kako ga šutiraju, tako da, kako čovjek može da bude posle toga, znate. Da padne čovjek na zemlju, da ga šutiraju dok je bez svesti, pa da je crni đavo i da je crni neprijatelj. To je nedopustivo i nezamislivo, da se čovjek prema čovjeku tako ponaša. Ne znam, tako da eto to, sa jedne strane, Borko, tako kako je prošao, naš drug isto iz Kruševca, Boban Jovanović, koji je možda još i za nijansu gore prošao od Borka. Naime, Bobanu su, tri zuba su mu izbili i moraće, i isekli su mu usnu, moraće da periše celu gornju vilicu. Kako se to zapravo dogodilo? Jel možemo sada... Pojavno mogu u kratkim crtama da vam kažem, da. Dakle, mi smo dolazili sad s tog jednog pravca u mesnu zajednicu i sad, znate kako, čovjek je posebno u Kruševcu, uvek mora da bude onako obazriv, ali nekako razmišljamo svi, valjda neće dotle doći, valjda nismo baš... Svi krećemo prvo od sebe, jel? Pa valjda smo ljudi još uvek, bar u toj meri, da prosto, da nismo još postali zveri, kako su izgleda neki postali. Dakle, dolazili smo i sad prolazimo tu, idemo ka toj zgradi, ka tom ulazu, i vidimo na nekom izlogu su naslonjeni par momaka. Sad, u tom trenutku čovjek uopšte ne može da obrati pažnju ni koliko ih je, ni ko su, ni kako izgledaju, ni šta imaju na sebi. I primete kako onako sede u tom jednom delu koji je onako u senci, dok su ovi ostali ljudi koji su nas dočekali i s kojima smo se pozdravljali, stajali tu nekako na samom ulazu. I mi prolazimo pored njih i Borko im kaže, najpristojnije dobroveče, šta ti im kaže, prosto. Javi se svima, mislim, došli su dobronamerno na tribinu da čuju nešto. Pa čak i da se ne slažu da čuju. I kaže im dobroveče, to da li su oni njemu odgovorili, ne znam, međutim, mi prolazimo, pozdravljamo se sa tim još drugovima. Odgovorili su mu šipkom u glavu. Na kraju je ispalo tako. I odjedno mi pričali smo tu i samo odjedno, ja mislim da je s druge strane prošao, i Borka uz psovki udario u glavu. Kako ga je udario, on je pao i ostaje da leži dole u lokve krvi. Ja sam ih sklanjao sa njega, pošto sam vidio da ga šutiraju dok je na zemlji, da se on čak se nije ni zgrčio onako da se brani. Znači da se on osvestio. I kako se on osvestio, oni su ga tako šutirali, ja sam tu pokušao da sklanjam, pa sam ušao unutra u zgradu da vidim da li ima nekog da nam pomogne. Međutim, gore već, pošto smo mi kasnili par minuta, već je bila puna sala i svi su bili gore. Kasnije nam je naš drug, predsjednik Kruševačkog odbora Ivan Mandić, rekao da je bila sala i da su oni svi sedeli na mestima da počne tribina kad su čuli da lupa nešto. I šta je lupa? No ne, kao učinilo ti se, i onda je krenulo još da lupa i onda su svi sleteli dole. Međutim, dok su svi išli, već je to bilo gotovo, već su oni negde pobegli, Borka podižemo, ne znam šta ga je snašilo, šta mu se dešava, vidimo Bobana koji isečen, krvari sa... To je, mislim, tužno je što smo došli dotle, ali to je negde slika unutrašnjosti. I to što svi kažu, mi koji smo u Beogradu, koji se ovde bavimo politikom, mi zapravo i ne znamo kako je stanje po unutrašnjosti, po manjim mestima. Negde se čuje da je u Pančevu, da je narodna poslanica Marinika Tepić imala problema. Znamo da je u Vršcu problem. Znamo da je problem u Kruševcu, to smo sad videli da je eskaliralo. Ko zna gde će se da eskalira? Isto tako kad smo bili na Kosovo i Metohiji, u Kosovskoj Mitrovici isto smo pretrpeli napad. Sad, taj napad je manje onako i zaboravljen kada smo kamenovani, kada su dva naša druga opet dobila kamen u glavu, što se kaže, povređeni su, pa su isto išli na snimanje skenere i tako dalje. I nisu naši koji je to uradio. I naravno, to je sve zateškano. Ali evo sada, glavna vest zapravo nije da je napadnut gospodin Borko Stefanović, već da je policija munjevito reagovala, uhapsila napadače i da je to razlika između ove i prethodne vlasti, jer oni reaguju mnogo brzo i tako dalje, savjesno, dok prethodna vlast to nije. Tu samo možemo i da vidimo koliko oni hoće za svoje političke poene i ovakve stvari da koriste. Što je najveća sramota da vam se desi ovako brutalno prebijanje, pokušaj ubistva, da vi pokušavate da izvučete političke poene za sebe tako što ste rekli policija je brzo reagovala. Prvo,
Vučić je sinoć, pažljivo sam slušao šta je govorio u emisiji, on je rekao da je policija spasila nas iz Levice. A kako bi izgledalo da nas nisu spasili? Znači, čovjek je sa udarcem u glavi ostao, znači, da ga ušivaju, drugi čovjek je izgubio zub. I oni kažu spasili su. Znači, to je katastrofalno. Pritom se prećutkuje da je tada bio prisutan policajac u civilu koji je zaista pokušao da reaguje. To niko neće da kaže iz vlasti. Dobro. Zašto ministar Stefanović kao ministar policije ne kaže da je taj čovjek udaren? Znači, policajac se nije spasio, on je dobio batine. Kao što smo i mi dobili batine, taj policajac je dobio batine, a oni su pobegli nakon toga kad su završili svoj zadatak. I nisu ih čak ni uhapsili. Dakle, oni kad su otišli u SUP, Borko i Marko, i Ivan Mandić, i Boban Jovanović, tamo se čovjek jedan preda. Dakle, on je izvršio zadatak i otišao već u SUP i sam se preda. Dakle, oni su shvatili da su preterali. To se prećutkuje, to niko ne govori. Dakle, jedan od njih se sam predao i nalazio se u policiji nekoliko minuta pre nego što su oni stigli da daju izjavu u policiju. Dakle, neko je njega kontaktirao jer je znao ko je učestvovao. Dakle, mi smo već sasvim sigurni da tu postoji veza između Gašića i te grupe kriminalaca koja je učestvovala u napadu. Znači, oni su vjerojatno preterali, bio je cilj da se Borko prebije, da se udari. Da su se oni izdrogirali? Ili možda da se zaplaši samo, pa... Pa znate kako, kad neko padne i udari glavom na par centimetara od nekih bitnih onako čvorišta u glavi, to više nije zaplašivanje i zastrašivanje, to je već, i to je bitno da se podcrta i da narodu bude jasno. Dakle, pokušano je ubistvo i nanete su teške telesne povrede našim drugovima, nekome ko drugačije misli. Neko ko je za drugačiju politiku, neko ko je protiv toga da se ja ne znam koji izraz da upotrebim, ova ekipa na vlasti da se bogati i da otima i da sve se sliva to u njihove džepove dok narod živi prosto ispod nekog minimuma ljudskog dostojanstva. To više nije ni siromaštvo i ne siromaštvo, to je ispod ljudskog dostojanstva. Da ljudi prosto nemaju za lekove, da nemaju za hranu, da ne mogu dete obuku da pošalju u školu. Mislim, i sad neko se u tome usprotivi i kaže, pa dobro, čekajte ljudi, pa mislim, dokle s tim, dokle otpuštanja, dokle smanjivanja penzija, onda bacanje peska u oči, kaže, pa ne, mi smo podigli penzije, pa su najviše penzije u istoriji, mislim, pa narod, mislim, koliko smo imali primjera da imamo slučajeve samoubistava zbog siromaštva. Mislim, ne znam, onda razno razni primjeri, ali kogod se tome usprotivi, sada zna da evo kako može da prođe. Međutim, izvinjavam se, naravno, ovo nas nikako i ni u kom slučaju neće zaustaviti i neće nas uplašiti, jer mi znamo sa čime se borimo i računamo na sve to, a teo bih i vama da kažem i gledalcima i generalno narodu, u sredu u 18 času u opštini Stari Grad će biti tribina podrške, mislim i nama iz Levice, a i generalno da ljudi vide da prosto nema straha, govorit će i javne ličnosti, govorit će i Borko i bit ćemo svi tu. Kako je Borko sada, ja se vidim? Pa Borko je, znate kako, odmara ovih dana, onako mora da miruje, ima tu na nezgodnom mestu, pa ne može ni da leži normalno i mislim, cela situacija je, ali okej, on će i večeras, čini mi se, biti negde na televiziji, tako da će i on sam reći, ali okej, šta, mora da se bori, nema odustajanja. Da li je ovo odraz i zapravo slika stanja u društvu, obzirom na to da je, iz čitave ove Markove priče, shvatamo da je sve bilo vrlo isplanirano i da su u pitanju ljudi koji gospodina Stefanovića ne poznaju lično. Dakle, nije došlo čak ni do onog koškanja na ulici, neko nekom nešto rekao. Klasično je da se narodski izrazim sa čekuša. Tako je, ovo je bukvalno bila sa čekuša. Oni su čekali to čak direktno Borka Stefanovića i tu smo mi donekle i bili iznenađeni i to je i naš neki propust. Dakle, mi smo mislili do sada biju aktiviste, biju ljude koji nisu lideri i nastavit će njih da biju i ti ljudi moraju da se štite. I onda kada ide Borko, mi smo koliko toliko opušteni, misleći ne smeju Borka da napadnu, napravit će se oko toga veliki skandal, napravit će se negativne stvari za vlast i tako dalje. Međutim, oni očigledno ne prezaju više ni od čega. Dakle, spremni su na sve, spremni su svaku granicu da pređu i očigledno da niko više nije bezbedan. Tako da oni su se zapravo
Ovi tačno su znali gde se održava ta tribina, jer je ta tribina najavljena unapred i oni su znali gde će Borko doći, čekali su ga. Znači, učestvovali nekolicina ljudi, ali još nekoliko su posle viđeni da su bili u kolima, posmatrali celu situaciju i tako dalje. Dakle, to je organizovana grupa, pa čak nisu ni toliko mladi, jer imaju 30 godina. Dakle, nisu to neki, da kažemo, klinci usijane glave koji su, ne znam, pogledali neku na Informeru ili Pinku vest pa otišli da biju Borka. Dakle, ovo su ljudi koji su već poznati policiji od ranije, dakle ljudi koji su u kriminalu, koji se ne bave više ovim tučama i nasilničkim ponašanjem, nego su u ozbiljnoj priči. Ozbiljni trgovci drogom i tako dalje. Ljudi koji su znali, izvini, šta žele. Znači oni su prosto došli tu sa zadatkom i sa planom. Prosto su znali šta žele, došli su, to su uradili i na kraju su pobegli. Tako da... Da, kažu mi izreže da imamo neku na telefonsku vezi, ajde kratko da uključimo gledalca. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje Saša i Skladova. Dobro, poštovanje Saša, moramo baš kratko. Evo, baš kratak ću da budem. Hajde. Zašto se napad na Borka Stefanovića desio baš u ovom trenutku? Desio se iz prostog razloga jer je Aleksandar Vučić znao da ćemo mi da reagujemo ovako kako reagujemo i da osudimo ovaj napad. A da skrenemo pažnju sa jedne druge teme, a to je ubistvo Olivera Jovanovića i rasvetljavanje, odnosno hapšenje Radojičića, koji je direktno dobio nalog od Aleksandra Vučića za određene radnje vezane za ubistvo. Znači, ne mogu da kažem da je Aleksandar Vučić kriv zbog toga, ali ovo su sve, ljudi moji, spinovi. I sada mi pričamo o Borku Stefanoviću. Da se složim prvo, ja jako osuđujem napad, ja sam također opozicionar, jako osuđujem napad na Borka Stefanovića, ali moramo da znamo šta se dešava. Dešava se skretanje sa glavne teme. Ne daj Bože da je Borko izgubio glavu, Aleksandar Vučić bi bio jako ljut, a ovako on tapše ove ljude po ramenima za učinjeno, zato što je uspeo. Razumeli smo šta ste hteli da kažete. Hoćete neki komentar? Pa bih. Zahvalio bih se gospodinu na uključenju, ali ne bih ja rekao da postoji jedna glavna tema. Postoji više glavnih tema. I svakako je pitanje Kosova i Metohije i hapšenje kriminalaca i njihova zaštita od strane vladajuće stranke jedna od tema. Ali svakako mora da postane tema, a mislim da već i jeste, tema odnosa u srpskom društvu i odnosa prema drugačijem mišljenju i drugačijim političkim nekim pozicijama i stavovima. Dakle, mi imamo kontinuirani jedan proces koji izgleda tako da prvo u beogradskoj kampanji su naši štandovi sakrivani, znate, oni čovečuljci u belim kaputićima koji dođu i zaklone nas, prosto to je jedan način da se mi ne vidimo. Drugi način da se mi ne vidimo jeste ovo što se popularno zove medijski mrak, odnosno zaključavanje svih televizija sa nacionalnom frekvencijom, gde prosto opozicija ne može da gostuje, iako se narod najviše i primarno informiše preko televizije. I treća stvar jeste ovo, što se nama desilo, a to je da prosto kada ne mogu više da nas vide na ulici, ne mogu više da nas vide na televiziji, da više neće moći da nas vide ni fizički. I to je jedan proces koji naravno se prepliče, naravno sa ovim pitanjem Kosova i Metohije, sa pitanjem privatizacije, sa pitanjem rasprodaje države, poklanjanja PKB-a, poklanjanja RTB Bora, pljačke Telekoma preko kupovine Kopernikusa. To su sve neki procesi koji se prepliču zajedno. Tako da, mislim, ne bih se složio do kraja sa cenjenim gledaocem, jer je sve to deo jedne iste stvari. Sve su to neki delovi koji zajedno čine celinu. Slažem se sve sa Dimićem. Obično se složim sa gostima koji su uključili. Mislim da ovog puta zaista nisu u pravu. S obzirom da evo i sinoća koju smo gledali, a gledali smo Vučića, on je sat i po gostovao, a možda 10 sekundi je posvetio pažnje tom pitanju. Dakle, onda je hteo tom pitanju da posveti više pažnje, on bi više o tome pričao. On je 10 sekundi pričao o tome, onda je prebacio, a šta je sa Rajkom Panićem, što to nije. On je otišao na 30. temu, nije hteo uopšte svojime da se bavi, jer njemu u ovom trenutku ne odgovara da se bavi ovim. Dakle, Dimić je malo pre rekao da su to u pitanju teške telesne povrede. Aleksandar Vučić je na toj konferenciji za štampu istog trenutka rekao ovo su lakše telesne povrede. Dakle, otvorena glava, ušivanje, to je lakša telesna povreda, gubici zuba, Boban Jovanović, izbijanje zuba, to je lakša telesna povreda. Znači, to nisu, to su već teške telesne povrede, oni će to verovatno karakterisati kao lakše telesne povrede, to će biti nasilničko ponašanje, odnosno kao jedna obična tuča. Ko je taj koji može da kaže ovo su lakše, ovo su teže, uz dužno poštovanje prema predsedniku države i njegovoj funkciji? On ne sme to da kaže, on to naravno da ne sme da kaže.
bolnici jasno rekli Borku. Borko nije vidio koga udari, jer udaren sa leđa. Njemu su jasno rekli, čoveče, nisu mogli pesnicom da te udare, udarili su te nečim metalnim. Dakle, dobio je metalnom šipkom udarac u glavu. Dakle, njemu je rečeno već u bolnici da je to u pitanju teža telesna povreda. Lomljenje zuba i krvavljenje, znači cela vilica mora čovjek da ponavlja, da pravi. Sučena usna, ušivana usna. Sve su to teške telesne povrede. Dakle, ovim stvarno mislim da se ne spinuju. Ovo je nešto što njima nikako ne odgovara u ovom trenutku i oni sad više hoće da spinuju ovime što se dešava na Kosovu, šta se zaista dešava. Dakle, ja zaista ne mislim da je ovo sada istina šta se dešava na Kosovu. Mislim da se polako ovo prebacuje u neki dogovoreni dil između Vučića i Tačija, da će ovo biti posle rečeno, moramo da se razgraničimo, ne možemo više ovako. Znači, to je meni najverovatniji deo, ne da je to tako. Da, znači, evo, takse su digle, ne može da funkcioniše trgovina, deca gladuju, nema hrane, nema mleka, moramo da se razgraničimo, moramo da damo za opšte dobro. Dakle, meni to deluje da je zapravo spin. Dakle, to je spin, a ne spin ovo sa napadom na Borka. To je napad na Borka je zapravo jedan dublji problem koji postoji u našem društvu. To je problem sve većeg nasilja koje je sve prisutan i svakodnevno u Srbiji. Dakle, to nije samo napad na Borka, to je kao što je rekao Dimić, i Telekom šta radi sa Kopernikusom, i rasporeda nacionalnih bogatstava, ali to su i svakodnevna mafijaška ubistva koje se dešavaju u Srbiji i sinoć se desilo tako, na Bežani je upucan jedan dečko, dakle i u Pirotu pre neki dan, dakle stalno neka nova mafijaška ubistva, dakle ovo je već postao trend. Mi smo društvo koje je duboko zagrezlo u nasilje i neće se izvući dok god je ova vlast na vlast. Dakle, dok ovi ljudi vladaju, bit će sve gore i gore. Biće sve nasilnije i nasilnije, bit će pljačkanje i pljačkanje. Dakle, to je potpuno jasno iz svih ovih postupaka. Dakle, to su dela. Ne treba da slušamo više reči što oni govore. Oni govore jedno, ali dela da sasvim drugo govore. Dakle, ako je ovo politika Srpske napredne stranke, ko za ovo može da glasa? Nama se ljudi javljaju sada čak i Srpske napredne stranke. Dobro. Ja sam duboko iznenađen tim. Šta kažu? Javljaju se ljudi, kažu mi nismo glasali za ovo. Mi nismo za ovo glasali i razmišljamo da napustimo Srpsku naprednu stranku i neki čak i napuštaju. Ja sam bio iznenađen kad sam to vidio. Ali očigledno da ljudima dozlogrdilo. Da neće da gledaju da se prebijaju ljudi, da se ubijaju ljudi i shvataju da je odgovorna Srpska napredna stranka, čak i njihovi članovi. Eto, i ovom prilikom će njima da se obratim, ljudi, ako ste imalo ljudi više, ako imate ljudskog u sebi, napustite Srpsku naprednu stranku, pa idite i u abstinenciju, nemojte da glasate za nas, ali nemojte više ni zove da glasate. Dobro, sad će neko da kaže, imate li vi dokaza da ovi ljudi imaju veze sa Srpskom naprednom strankom, imaju li oni članske karte Srpske napredne stranke? Pa znate kako, dok tužilaštvo ne saopšti imena, ne znam kada će to biti. Dobro. To ne možemo da znamo. Postoje inicijali, Vladimir Orlić je izašao i rekao da oni nisu članovi Srpske napredne stranke. Sad možda Vladimir Orlić zna nešto što mi ne znamo, možda njegova to preko stranačkih nekih klubova. Dobija puno imena i prezimena, što je opet jedno pitanje. Mislim, čemu ovo sve vodi ako možemo tako da se igramo sa državom, onda ne znam. Nema tu, čak oni ne moraju ni da budu članovi Srpske napredne stranke, ali odnos Srpske napredne stranke i njenog predsjednika i premijerke i svih ljudi koji čine tu vrhušku te stranke jasno ukazuje na to da su oni inspiratori svega ovoga. Da taj odnos koji oni stvaraju u društvu i u državi, da smo mi izdajnici. Znate, izjavu onog gospodina iz Bezbednosno informativne agencije, da neki novinari, neki članovi sindikata i neki članovi političkih organizacija rade za strane službe. Čekajte, ljudi, jel mi... Dakle, mi ugrožavamo bezbednost, a kad nama otvore glavu, gde su oni da tu bezbednost štite? Ali to je policija koja je reagovala munjevitom bezbednost. Pa vidim kako je reagovala. Ali su oni stvorili celu atmosferu, da smo mi strani plaćenici, da mi mrzimo svoju državu. I kada se stvori takva atmosfera, logična posledica je da se nekome od nas polupa glava. Da, za sve one koji, evo, možda tvrde da ovo Srpskoj naprednoj stranci i lideru odgovara, možemo samo da uporedimo koliko je medijskog prostora ovaj događaj dobio u pojedinim novinama. Napad na Borka Stefanovića. Da se ovo desilo bilo kome iz neke druge stranke, šta mislite, da li bi krvava glava bila na centralnoj naslovnoj strani? Pa ne, mislim, to ja baš i sad dok smo i dolazili na televiziju, kažem Dimiću, znači Vučić posljednjih 6 godina govori, evo, mene napadaju, hoće da me ubiju atentati, znači svi njegovi izmišljeni atentati su uvijek bili naslovna strana svim novinama, znači izmišljene stvari koje se nikad nisu dogodili, ako bude pametni, neće se nikad dogoditi. Znači, niko neće nikada Aleksandra Vučića tući kao što su tukli Borka Stefanovića. Ja se iskreno nadam. I ne treba, iskreno se nadam da neće.
ali to je bila glavna vest. Znači, njegova izmišljena napad, bukvalno izmišljena napad je njega tentati, su bili glavne vesti. Ovo nije glavna vest. Dakle, čak ni na RTS-u nije bila glavna vest, nego se pojavilo tamo negde pred kraj samo šta se desilo i tu vrlo, vrlo ovako šturo i neprecizno objavljeno šta se desilo. Dakle, to je očigledno gurnuto po strani, dakle, da se to stavi u neku fioku, da se ovo što pre zaboravi i da ne bude nikakva vest. Jer su videli da se ovo zapravo obilo njima o glavu. Nama je možda otvorena glava, ali se njima obilo o njihovu glavu i njima ne ide ovo nikako na ruku, iako su pokušali ovo da iskoriste. Ko će imati teže posljedice, oni kojima je otvorena glava ili oni kojima se obilo o glavu? Pa ja mislim da će ipak najteže posljedice imati naša dva druga koji su morali da idu u urgentni centar Kruševačke opšte bolnice. Dakle, i svi članovi koji će živjeti u Kruševcu. I to isto, pre svega, oni koji će morati i koji će želeti na kraju, ko zna koliko će sad više će ljudi. Ne znam, ja se nadam iskreno i naši dole ljudi na terenu iz Kruševca, oni će se boriti i dalje za njih, znam, ali molim ljude, eto prosto i ovim putem da ne odustaju, da sad skupimo redove, svi smo zajedno. Ne tražimo mnogo, tražimo da ovo bude normalna država. Da bude normalna država u kojoj nećemo jedni drugima razbijati glave, da bude normalna država u kojoj će moći normalno i pristojno da se živi od svog rada, da možete detetu da obezbedite odeću, da možete da kupite lekove, da možete prosto da se prehranite i da preživite. Zato tražimo previše. Najnormalnije, najosnovnije stvari, a kako dobijamo za uzvrat? Dobijamo ovako. Ali, eto, kažem, nećemo odustajati. Borimo se, mi smo svoj put izabrali, što reče Borko, mi smo u borbi i za borbu rođeni. Nema druge, mi smo, nazovite, smo rođeni u najteže vreme, u raspad bivše države, Socijalističke federativne republike Jugoslavije i u vreme sankcija i hiperinflacije i svega. I naši roditelji su se borili. I borili su se i da nas odgaje i mi smo prosto naučili i navikli i znamo da osim borbe nam ništa drugo ne preostaje. Prosto Nema šta drugo. Kome je upućena poruka napadom na gospodina Stefanovića? Njemu očigledno možda i nije bila namenjena zapravo. Pa mislim da je zapravo upućena svakome ko misli drugačije. Ko misli da može drugačije da se vodi ova zemlja, da se vodi drugačija politika i koji neće da se više povinuje svemu što Srpska napredna stranka konstantno radi pogrešno kao znači vodeća stranka u Srbiji. Dakle, ovo je poruka svima da su oni u strahu zapravo. Dakle, u strahu su i sada moraju i fizičkim putem da se obračunavaju kako bi ljude izbacili iz bavljanja politikom. Dakle, s jedne strane, znači, udarac svoju glavu neće Borka nikako, da kažemo, obeshrabriti ili mu promeniti mišljenje, ali možda su zapravo jači ovi udarci koji idu unutar glave preko Pinka, preko Informera, dakle promjena svesti. Borku neće promeniti svest, ovaj udarac u glavu. A oni konstantno ovako udaraju u glavu narod preko svih masovnih medija, svih državnih medija sa nacionalnom frekvencijom, gde se zapravo pokazuje koliko mora uvek da se misli onako kako misli Aleksandar Vučić. I svako ko ne misli kao Aleksandar Vučić, mora da misli kao on ili da se prosto udari u glavu. Ali, ne vidim šta je druga poruka. Ili da čuti. Isto, još jedna poruka važna koju nisi spomenuo, a to je poruka glasačima Srpske napredne stranke. Da slučajno ne razmišljaju o tome kako teško i oni žive i kako generalno svuda oko sebe vide sirotinju i bedu i gladne ljude, nego da moraju prosto da podržavaju ove koji rade tamo, otimaju poslove po Ćupri, znate svi, narodne poslanike Srpske napredne stranke, koji stručnim i školovanim ljudima otimaju poslove da bi sebi. Mislim, ko zna kakvi su to sve dilovi, da li je to neko i pranje pare i čega sve ne, ali poruka je i njima. Ljudi, nemojte da se šalite, nemojte da razmišljate da nismo u pravu, zatvorite svoje oči i slušajte nas i naše reči i to je jedina istina. Dakle, ne verujte svojim očima, nego verujte našim očima, verujte Pinku, verujte onim sumanutim pismima Željka Mitrovića, gledajte Parove, Farme i ostale i zadruge i mislim to leglo bluda, nemorala i vređanja svakog pristojnog čoveka. To je jedino što je ispravno. Sve ovo ostalo se razbija glava za to. Ali ne odustajemo, da ponovim još jednom. I mislim da to generalno treba da bude naša poruka ovde, da prosto da ne odustajemo i da svako ko je prosto, ko ima neku ono,
neku crtu ljudskosti i neku crtu osjećanja za pravde, da je Levica Srbije i Savez za Srbiju, da su njihova kuća. Kuća u kojoj će se boriti za pravdu i koja će pravda na kraju pobediti i zbog kojih će ponovo Srbija postati jedna pravna država, država solidarnosti i država jednakosti. Mislim da nam je to svima preko potrebno, pa čak i preko naših razbijenih glava, naše će rane zarasti, ali mi drugu Srbiju osim ove nemamo. Naši prijatelji, naša deca, naše bake, deke, roditelji, mi ne možemo njih da ostavimo. Mi ne možemo da odemo, nemamo drugu državu. Ne mogu da odem negde u inostranstvo, da odem tamo za veću platu i da radim, a onda da ovde se vratim u Žarkovo i da gledam tu svoje drugare koje nemaju pare da plate sebi, da kupe sebi kafu ili da kupe sebi cigare i da ja kažem, ah, evo ja sam bogat, ja sam zaradio negde. Ne mogu, ja želim da mi svi ovde živimo pristojno i da živimo solidarno i da živimo jednako. Eto, to je nešto, pa kažem, čak i po cenu naših razbijenih glava. Da, ono što ste pomenuli u jednom trenutku jeste na lokalu kako se dešavaju ti neki nemili događaji, nemile situacije i pre kada je bilo tog sukoba između, govorimo o nekim ranijim vlastima, između pozicije i opozicije, nikada nije dolazilo do takvih netrpeljivosti. Ja sam mogla da budem, da glasam za vladajuću stranku, vi da budete opozicija, ali da se mi privatno družimo i razmenjujemo mišljenja. Danas zaista nije takva situacija. Ljudi se ulaze u neke sukobe, ratove na tim lokalnim nivoima. Pogledajte Narodnu skupštinu. Pogledajte sve medije oko sebe. Mislim, setite se, ako možete da se setite emisije Utisak nedelje. Pogledajte, ukucajte na YouTube-u Borko Stefanović, Aleksandar Vučić. Gde je Borko Stefanović u tom trenutku vodio tehničke pregovore između Beograda i Prištine, pregovarao je sa Editom Tahiri i kad god bi se vratio iz Brisela, prva stvar koju je radio je u Narodnu skupštinu da obrazlaže i objašnjava šta je tamo pregovarao. Imate Utisak nedelje, Borko Stefanović i Aleksandar Vučić, gde Borko Stefanović kao šef pregovaračkog tima Srbije, odnosno Beograda, gde odlazi tamo i njemu objašnjava i sa njim debatuje oko briselskih pregovora. Mislim, da li danas tako nešto postoji? Da li danas vi smete uopšte da pitate šta se dešava sa... šta ti ljudi tamo dogovaraju? Zašto uvode kosovske tablice da mogu da dođu u centralnu Srbiju? Dobro, opozicija pita, ali pitanja se slabije čuju, ja? Postave pitanje i onda naš kolega iz Saveza za Srbiju, Boško Obradović, kada krene da postavlja tako neprijatna pitanja, dobije opomenu i bude isključen sa sednice. Eto, to je ta atmosfera u kojoj je današnje srpsko društvo. U odnosu na to, pre 2012. mi smo imali jedan model ponašanja i nekog političkog delovanja koji je bio takav da postoji dijalog između opozicije i vlasti. Danas prosto mi više nemamo dijalog, jer kad god pitate, vi ste izdajnik. Evo, i onda je, recimo, kako je to prošlo, kako se sve to zaključalo, kako više nema dijaloga ni ničega, kako su nestale institucije u Srbiji, centralnoj Srbiji, budem precizni, tako su nestale srpske institucije na severu Kosova i Metohije. Dakle, kako je došla ova vlast koja je obećavala, isto imate da nađete na internetu, snimak Ivice Dačića koji kaže, eto, oni će nama tražiti da mi ukidamo srpske institucije na severu Kosova i Metohije, pa je onda isti taj Ivica Dačić svojim potpisom skinuo srpsku zastavu i postavio zastavu neke lažne države na tlu naše južne pokrajine. Dakle, sve što su nam govorili, nećemo raditi, neće biti, to hoće žuta neka ološ elita i ne znam nija žuto preduzeće i takvi, na kraju vidimo da ipak malo stvari stoje drugačije i da sve ono što je ta prethodna vlast, o kojoj naravno svi se u tome slažemo, nije bila najbolja, i da je bila najbolja i da je bila dobra, narod bi i dalje glasao za nju. Dakle, sve, naročito oko Kosova i Metohije, ali i ovih ostalih stvari, sve što su oni radili, zašto su bili kritikovani i govorili, e, to će ovi da nam uvedu i urade, se sada desimo. Optužuju Borka da je postavio granice na Jarinju i Brnjaku, administrativni prelazi postoje od 2000. godine. Dakle, jedna bezočna laž, koja prosto ne postoji način da Borko kaže, ljudi, bilo je tako i tako, da objasni sve iz prve ruke, što bi narod interesovalo. Ali to je prosto sve zatvoreno i nemamo mogućnost ni da debatujemo sa vlasti, niti da nas kao opoziciju da narod vidi i da čuje. Zato je to je ta neka razlika između prethodne i ove vlasti. Mi i u Levici Srbije i u Savezu za Srbiju
Ne želimo da idemo ni putem ni prošle ni ove vlasti. Mi želimo da Srbija postane drugačije društvo. To je ono što sam malo prepričao. Dakle, društvo koje će potpuno i temeljno biti drugačije od svih ovih prethodnih u poslednjih 30 godina. Aleksandra? Pa ne bih imao šta puno da dodam odnosu na Dimića. Dakle, mi obično mislimo... Vi u stranci imate pravo da mislite drugačije. Imamo pravo, ali najviše volimo kada mislimo ovako iste stvari, jer istina je uvek jedna. Tako da ja sad kada bih satrudio neko drugo mišljenje da imam, ja bih skrenuo od istine ka laži, pa bih bio kao Aleksandar Vučić, verovatno. Ali mislim, mogao bih i da dodam još nekoliko stvari. Dakle, ne samo da nemamo priliku da gostujemo sa predstavnicima vlasti, nego Vučić, kao što evo i sinoć rekao, evo dovedite mi 10 opozicionara, 5 minuta on, 5 minuta ja, sve ću da ih pobedim i tako dalje. Samo niko da ih dovede. Pa nikako da se dovedu ti ljudi. Ali evo što ne i taj jedan? Zašto ne jedan? Zašto evo dovedimo jednog čoveka da stane pred Aleksandra Vučića da mu postavi ta pitanja pa da čujemo, da vidimo zapravo šta je istina. Da ovaj narod napokon sazna šta ova vlast radi, šta ova vlast krije. Jer oni stalno kriju sve, a ono što ne kriju, to predstave laž, to predstave drugačije. Pa nekako ja se uvijek toga setim, znači onaj fikcioni lik Baron Münchhausen, on je u jednom trenutku rekao da on može sebe ovako za kosu da povuče i da se podigne sa zemlje. Aleksandar Vučić je i to prevazišao pa je rekao dovešćemo u Srbiju leteće automobile. Dakle, on će automobile za haubu, verovatno, da podigne pa će da lete. Pa umoran pa se... Pa da, on je umoran zato što previše radi. Pa zato što previše radi, očigledno. Ali, dakle, to je potpuno je sada jasno u Srbiji ovo što ste vi pitali. Dakle, da između vlasti i opozicije ne postoji više nikakav zajednički imenitelj. Dakle, mi više sada ne znamo kako da se sporazumemo sa tim ljudima koji će ti ljudi nas da udaraju po glavama i ako je njihov jedini jezik nasilj, kako mi sa tim ljudima da pričam? Dakle, ja bih zaista najviše voleo da opozicija... Kako tebe kamenom, ti njega hlebom? Pa ja sam to i rekao, mi možemo da okrenemo drugi obraz njima. A koji će obraz oni da okrenu? Koji obraz oni više imaju? Hoće da okrenu drugi obraz, a drugi obraz je obraz Ramuša Haradinaja. Jer ja to tako vidim. Jedan obraz je Vučić, drugi je ili Tači ili Haradina. Hoće drugi obraz da okrenu. Pa neće, naravno da neće. Oni će nastaviti da se svim mogućim sredstvima drže na vlasti, jer su u strahu, pada im rejting, pada Vučiću rejting i sad mora fizičkim nasiljem da se svaka drugačija misa, svaka druga opozicija, svaka druga politika, svaka politika koja neće biti politika siromaštva, koja je dominantna politika u našem društvu. Dakle, ovde se sada jasno sprovodi politika siromaštva da Aleksandar Vučić kaže ovi iz opozicije hoće da oteraju strani investitor. Nećemo mi da oteramo strani investitore, mi hoćemo stranim investitorima da kažemo, ljudi, ako ulažete u Srbiju, mora sindikat da bude. Mora da bude minimalno 350 evra plata. Znači, ne može ispod toga da bude ljudi dobijati subvencije. Zašto ja ne dobijem subvencije da otvorim firmu, pa napravit ću veće plate? Oni dobiju po 5-10 hiljada evra godišnje za svako radno mesto. I ti ljudi tamo rade, moteju kablove za 200 evra u pelenama, u najgori mogućim uslovima i sve to može da oni kažu, pa evo, strani investitori su zapravo jedan sjajan posticaj za razvoj Srbije, mi tako punimo budžet, nikad bolje. Pa kako nikad bolje? Odošle nam ljudi, alo, ljudi nam odošle iz ove zemlje. Neće više mladi da rade. Nemamo više vozača autobusa, nemamo obične radnike, zato što svi odoše u inostranstvo. Neće niko da ostane u ovoj zemlji dok god u ovoj zemlji vlada ovakva atmosfera. Ne samo na ovom nivou da nas biju, nego i da kad nas ne bi, oni nas ponižavaju tako simbolički. Idite da radite u pelena. Nemate pravo na odmor, nemate pravo na topli obrok, nemate nikakva radna prava, nikakva socijalna prava, ništa vam nije garantovano, ali morate da glasate za nas i morate da radite kod stranih investitora. E, mi nećemo tako u Srbiji. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Evo, poručanica neka bude poruka za kraj našeg razgovora. Hvala najljepše. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, onda će mi se pridružiti i gospodin Đorđe Vukadinović. Ekskluzivno na našoj Balkan televiziji, regionalni informativni program Al Jazeera. Naša televizija, televizija istine, bit će izvor sveobuhvatnog informativnog programa, vesti iz zemlje, regiona, sveta, sve na jednom mestu, svakim danom u 12, 16 i 20 sati. Ostanite uz nas.
žena koja je najvoljenija u svojoj porodici, ona koja je najuspešnija u svom poslu, ona je i najpoštovanija od svog okruženja. Ona je najžena 21. veka. Pozivamo vas sve da ove godine pronađemo te najžene. 30. novembra u hotelu Crown Plaza u organizaciji agencije Airline Nivo. Ove godine dame biraju i najmuškarce. Za prijave posetite sajt najžena.in.rs. Ovo je serijal o prećutanoj istoriji. O svemu onome što su nas pogrešno učili u školskom sistemu. O činjenicama koje su nam prećutali. O svemu onome što nas lažu i danas. Moj sagovornik u nastavku emisije je gospodin Đorđe Vukadinović, narodni poslanik i analitičar. Dobro jutro, gospodine Vukadinoviću, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Svakako. Veći dan. Da, trenutno dolazite nam zapravo iz Skupštine. Danas počinje rasprava o budžetu za 2019. godinu. Kakva je situacija u ovom trenutku? Pa evo, ja sam upravo stigao sada iz Skupštine, bila su poslanička pitanja. Pošto tri nedelje na pravi Boga Skupština nije radila u tako važnim trenucima, sva što se izdešavalo od onog skandala, one bruke u Parizu, pa do evo, napada, muškog napada, pokušaja ubistva praktično Borka Stefanovića u prošli petak, dakle, Skupština svo vreme ne radi, a kad radi, bavi se slepim miševima i čime smo se pticama, selicama. Sad, konačno, tema koja ne može se izbjegne, da bi vlast najrađe to izbjegla ako može, jer oni su najsrećniji kad Skupština ne radi, ili kad je neki reality se tamo odvija. Dakle, budžet, najvažnija, najozbiljnija stvar u svakoj državi, u svakom parlamentu, ali mislim, kako je počeo, ne obećava, mislim da će vladajuća većina ponovno krenuti sa istom tom praksom koju su praktikovali ranije, a to je da duše danas su tek prelazi za dopune dnevnog reda koje oni masovno odbiju, tako da će vjerojatno tek sutra preći na to, ali već sam čuo da će ponovo ići sa onim stotinama besmislenih amandmana da ubiju raspravu, jer u suštini u budžetu su brojke, tu nema prosto velike političke priče, nego kažete, vi ispredili ste, ne znam, 150 ili 200 miliona evra, na primjer, za stadion, za nacionalni stadion, i ovi nam zvore prazni, pošteno govoreći, ja volim fudbal, ali besmisleno je, a recimo razne druge stvari, uzimate kredite i uzimamo kredite, bismo vraćali kredite, odnosno dugove stare, a uzimamo pare i pozajmljujemo za stadion. Ili za recimo autoput Medvede Priština koji ne treba nikome, to je treba Albancima kosovskim i treba vratno NATO paktu, Amerikanci ne znam kome. Dakle, i takve stvari, o tome treba pričamo. A umjesto toga, znači konkretno, da vi kažete ne, vi niste u pravu, gospodine Vukadinoviću, nama treba fudbalski stadion nacionalni, to nam baš najvažnije u ovom trenutku. I onda umjesto o tome, mi ćemo raspravljati o besmislenim amandmanima koje vladajuća većina podnese. Samo da bi dao literalni sastav. Ja pozivam, to će biti vjerojatno krajem nedelje ili početkom će doći to na dnevni red, gdje onda oni kažu podnesu amandman, vlada odbije to njihov amandman jer nije ni predviđen za usvajanje. I to je ono što ja ponavljam, ali nikad dovoljno se to ne može ponoviti, jer to ljudima teško ulazi u glavu, a verujte, stranci uopšte ne shvataju. Dakle, da vladajuća većina podnosi amandmane na sopstvene zakonske predloge, koje naravno vlada odbije, ali oni na taj način troše vreme koje bi moglo da se posluži konstruktivno evo za ovu raspravu. Ja kažem, ne trebam stadion nacionalni futbalski, to nam je zaista 116. briga, a vi kažete treba i onda o tome raspravljam. E, ako to njima ne odgovara, jer nemaju argumente i ne samo naravno za stadion, kamo sreće i to jedino, pa onda one gondole, pa razne druge stvari, Beograd i u širom Srbije, što se predviđa, onda oni to praktično pojedu, obesmisle time što pretvorite u taj realit. Potroše vreme, tako reći. Potroše vreme, ne tako reći, nego bukvalno za amandman. E, postoje ono što ne mogu da potroše, to je ono što pripada svakoj poslaničkoj grupi, i to je ono u načelu, rasprava u načelu, ali to je 20 minuta otprilike po grupi, tu ispričaš i onda te oni zaklope sa bezbroj besmislenih priča, uvreda, napada, ličnih umjesta, jer ja sam recimo danas postavio pitanje o
baš Parizu i tretmanu srpske delegacije u Parizu i odgovornosti ministarstva spoljnih poslova, pre svega i kabineta predsednika Republike za skandal koji se dogodio. Nije to samo raspored sedenja, nije to samo što je naš predsednik bio, ono, predsednik Srbije, što god misli o njemu, on je predsednik Srbije, što je bio nekoj pomoćnoj tribini, praktično, materijalno u publici, nego što je se zastava Kosova viorila u Notre Dame, znači zemlje koja nije postojala tada, uopšte na mapi, ne postoji ni danas na mapi u sistemu Ujedinjenih nacija, se viorila ravnopravno pored drugih zemalja učesnica Velikog rata. Dakle, tad je trebalo reagovati odmah na tu zastavu, pa ne bi bilo ove potonje, ne bi bilo ove kasnije bruke. Dakle, oni su skočili, naravno, na mene čuveni Marijan. Svesno zapravo otišli, je li tako da... Ja ne znam, to meni je dilema, ozbiljno. To, da smo otišli svesno, što se kaže, kao na klanje, da bi se dodvorili, umilostivili, pa da bi Macron došao, i sve se čini tome da bi Macron došao i mi priredimo veličanstven doček i da bi onda naš predsjednik mogao da kaže kako je on strašno uvažen u svetu. Ili je glupo. Dakle, da li ne znam da li je to svesna namera ili glupost, neznanje, da li je to zakazio protokol. Da, pazite, mi nemamo ministra, sad smo tek imenovali ministra, pre neki dan je bio nova ministarka u Parizu. Dakle, mi smo bili bez ministra u tako osjetljivom ministra, bez ambasadora, pardon, u Parizu. Nije znalo se da li posetu organizuje kabinet predsjednika Republike ili organizuje znači, ministarstvo spoljnih poslova, pri čemu ambasadora u Parizu nema i tako je to jedno malo stanje haosa koje su, je možda neko iskoristio. Dakle, moguće da je i greška, moguće da je i glupost. Za to mora neko da odgovara. Ali upozoreni smo na grešku, gospodine Vukadinoviću. Pa ja postavljanjem zastave, to je bravo, već... Bravo, eto, to je to. Ja sam upozoravao, drugi su rekli, i čak je gospodin Vučić onako grubo, besno, arogantno, kao što on to obično radi, rekao, šta hoćete, da ne idem u Pariz, šta da radim, kao da ne idem? Pa da, nemoj da ideš. Odnosno, kažem, ako je ta zastava tamo, Srbije nema u Parizu, pa izvolite gospod, ne bi palo nebo. Drugo, jako važno, i neće vas više, mislim, naši gledalci time opterećivati, jer kao prošlo je, ma nije prošlo, to je jednom u 100 godina, mislim, dakle, nije to se kaže, aj, tema dva dana, pa onda će neka nova, novi reality da zameni, neka nova zvezda ili neki novi skandal. Dakle, ako je ikada bio trenutak kada je Srbija imala puno pravo, moralno, političko, koje god hoće, da zategne, da kaže, ako onda bez nas i tako, onda je to bilo sada povodom 100 godina velikog rata u Parizu. I mi to nismo uradili. Aleksandar Vučić to nije uradio. Džaba svo nakladno herojisanje, džaba svo tapšanje po ramenu i hvaljenje njegovih sada saučesnika i saradnika tome kako je to sjajno, kako je to mudro, kako je to strašno, on se žrtvo, zar nisi ti žrtvo, ti si ponizio, ti možeš sebe da poniziš, ali ti si ponizio narod, ti si ponizio te žrtve. I oni se zbog toga strahovito ljuti sad u Skupštini iskočili su, kažem na mene, jer sam ja ovo što sam sa vama rekao, otprilike rekao i tamo onih nekoliko minuta koliko sam imao, i ostali su jako ljuti, jer istina boli. Dakle, ništa ja nisam, 4/5, 90% ljudi koji ovo gledaju, šta god misli, neko voli ovoga, neko voli popa, neko popadiju, neko voli plave, žute, zelene, neko čak možda voli Vučića, neko glasa možda za Vučića, ali i oni znaju da je to bilo poniženje, samo kažu, pa šta će on jadan mora? Nije jadan, može bude jadan za sebe, ne može bude jadan u ime države. Dakle, u ime žrtava, ali mogo je da odluči da ne dočeka Makrona, tačnije da odloži posetu koja je najavljena. Naravno. Ili, da li vi znate, to niko ne zna, a malo ko može da veruje, da mi nismo čak ni demarš uputili. Dakle, to je u diplomatskoj praksi najniža neka nota, diplomatska nota, demarš pozovete ambasadora te zemlje pa kažete, evo, nema smisla, mi ulažemo proces i tako dalje. Znači, nismo ni taj minimalni demarš diplomatski uputili Francuskoj zbog tog skandala. Francuski ambasador izvinio, šta njih kao što se izvini francuski ambasador, baš je to šteta, greška, neki političari francuski su to kritikovali. Dakle, Macron se te morala biti makar odložena, ako već ne i otkazana. Drugo, posle samoj pojavi zastave, mi smo rekli, mi nećemo ako ta zastava tamo ostane. Da smo zategli oko zastave Kosova, ne bi bilo ovog skandala sa raspravom sedenja. A sad, kažem, su se rastrčali po svim medijima već dve nedelje predstavnici vlasti da kažu kako je to super, kako je to sjajno, kako se tu strašno dobro poneo i mudro. Ne, nije se poneo mudro, poneo se glupo, poneo se kukavički. To je ono što je strašno. I kao što rekao, ne u svoje ime, nego u ime Srbije, koja je opet, ko zna koji put, ponižena. I to je prosto način kako vlast funkcioniše, i onda je sledilo ovo sa Kosovom. Znači, neki slučajni uspesi, kao onaj, ono sa Interpolom. Nije to, naravno, sasvim slučajno. To su ozbiljne zemlje zalegle da Kosovo ne uđe u Interpol. Pre svega Rusija, Kina, Španija, čiju ugled smo da podcenimo, koja je vrlo aktivna u borbi protiv nezavisnosti Kosova i svojih razloga, ali Bože moj. Kaže, ali oni to rade iz interesa. To se često čuje
Da, to ste često čuli, kaže, oni to radi zbog interesa Rusije i Španije. Pa šta, i ovi koji su protiv nas, to isto radi iz ljubavi prema Albancima i radi iz interesa. Dakle, kad nas neko podržava, onda je interes. Onda kao to, ma fuj, to je interes, nema tu stvarne ljubavi. Mm. A kad oni Amerikanci ili Nemci podržavaju kosovske Albance, onda je to, kao vidiš, ozbiljna stvar. Dakle, hoću da kažem, bezbroj takvih primjera gde mi postanemo taoci ili nesposobnosti ili nekih sumnjivih dijelova naše aktualne vlasti, da li zato da bi predsjednik bio lider u regionu, da bi se predstavio kao faktor mira i stabilnosti, da li zato da bi možda neke afere bile zataškane, možda neki podaci, neki papiri koji imaju stranci da ne bi iscurile. Mi ne znamo šta je u pitanju, ali svakako jeste nešto što škodi državi Srbiji, bez obzira, kažem, koja vam je politička opcija milija i draža. Hoće li gledalci večeras u 10 sati imati priliku da dobiju odgovore na neka od ovih pitanja? Ja se nadam da hoće, da, večeras u 10 je emisija, to je prva emisija serijala. Evo imamo priliku da vidimo kako to izgleda, pogledajte i vi, ne znam jeste gledali u montaži. Ne, crno-beli svet sa, ne vidim, sa Đorđem Vukadinovićem. Tako je. Gost, evo što ste ga vidjeli, je bivši predsjednik, dvostruki predsjednik Republike Srbije, Boris Tadić. On je znači prvi gost u ovom serijalu. Pričali smo malo o prošlosti, malo o tome kako je vladao i kako je izgubio izbore, a malo o sadašnjosti i o tome šta nas čeka. Dakle, i bio je vrlo, kako rekao, i oštar i samokritičan, onoliko koliko od srpskog političara možete očekivati samokritičnosti. Dakle, to je prosto obično, to je malo nešto drugačije od onog što je uobičajeno gledamo. Ne znam da li je bolje ili gore. Naravno, ali prvi je drugačije. Da, kako kaže, prvi se mačići u vodu bacaju, tako da odmah molim gledaoce za razumevanje. Ali šta je poenta? Tu je razgovor, dakle, mi smo ravnopravni, iako naravno da ću ja gostu, kao što i vi, nekada dozvoliti da on uzme više vremena, ali poenta je to razgovor s ljudima s kojima se nekad slažem, nekad ne slažem, dakle, ja sam tu ja, zato je Đorđe Vukadinović, ja imam onim što znam ili što predstavljam, i razgovaram neke teme sa gostima koji su ne nužno političari, dakle, slučajno sam uzeo Borisa Tadića jer on je i političar, ali je već malo, kako bi rekao, i sa strane gleda našu scenu. S druge strane, sa analitičarima, sa ekspertima, novinarima, znači sa ljudima za koje verujem da imaju šta da kažu. Pri čemu je koncept, dakle, to razgovor, potpuno odudara od ovih talk show-a, hard talk-ova i tako dalje, što se vrte jako popularno u medijima, pa dovedeš gosta i onda ne daš oči da otvori. To kao kada pokažeš ti ozbiljan, surov. Tako, ili dođe gost pa bude monolog. Jeste, i dođe gost i drži monolog i opet onda ovaj može da spava, mislim, da izađe voditelj. Dakle, ovde svako možda razgovor da bude bolji ili gori, zanimljiviji ili nezanimljiviji. Meni možda bude nešto strašno važno, ali ja ne shvatam, ne razumem. Tako i to. Ali u svakom slučaju, vidi se da to su dvoje ljudi koji razgovaraju i imaju nešto da kažu o nečemu. Da li to nešto sa nekog zanima ili ne. U ovom slučaju je tema vrlo zanimljiva. Kažem, to je ono što smo živeli i što živimo i u njegovoj prošlosti i u njegovoj budućnosti, ali ne samo njegovoj, nego pre svega Srbije. I evo za ono što je rekao negde pred kraj, kad sam ga malo, ja krenuo malo oštrije pitanjima, kao i vi, kada već ističe vreme, pa onda malo morate sagovornika gosta, naravno. Pa sam ga malo počeo više stisno, počeo sam ga pustio više držimo novog, onda je otprilike rekao dve stvari. Prvo, da ne vjeruje da ovaj režim može mirno, evo dodam malo tajnu, no ne vjeruje da se ovo može mirno završiti, što od čovjeka koji ima i takvo iskustvo i posmatra dovoljno dugo i učestvuje u politici srpskoj, znači da ne vjeruje se on može mirno završiti, što u Srbiji pričamo. I drugo, da kad sam pitao, to je ostao neodređen, da li sebe može zamisliti u nekom novom filmu, tu je bio dosta neodređen, osnovno pogledajte emisiju, obećavam ćemo biti još bolji sledećim puta. Pretpostavljam da gledalce zanima, hoćete li zvati nekog od predstavnika vlasti možda? Kako da ne, da, naravno. Ja bih voleo da bude čak i Aleksandar Vučić, mislim, u budućem poziv svakako, mislim, analitičarima koji ih podržavaju, svako to nije, znači, jednobojna priča. Dakle, ja i Boris Tadić ne slažemo oko svega, to sve očekio u emisiji. Mislim da imamo silnih grešaka, ali isto tako, mislim da se malo i njegova stranka, predstavljamo, od njega ogrešila. On sam rekao, niste vi, to niste nikad dobio izbore, nego ste vi izgubili izbore 2012. godine. 700.000 glasova, skoro 800.000 glasova je manje dobio 2012. nego 2008. Znači, hoću da kažem, da, otvorena su vrata za svako drugačije mišljenje, ali pod uslovom da ima šta da kaže. Dakle, neka on brani Vučića, Tačija, ne mora baš Tačija, ali svejedno, hoću da kažem, neka nastupa šta god misli, ali da on tome, to je kriterijum odabira gostiju, da on stoji tu svojim imenom, prezivom i svojim stavom. Dakle, samo nema botova, nema oni koji su
traku uključiš, pa znaš napred šta će ja kažem. Dođu, pročitaj vam neki sastav, što da ne. Kao što, to već imam u Skupštini, to mi ne treba i u emisiji. Hvala gospodine Vukadinoviću na izdvojenom vremenu. Večeras 22 časa, emisija Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem i gost je Boris Tadić, bivši predsjednik Srbije. Poštovani gledalci, ja vas pozivam da i sutra o 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Želim vam prijatan dan, doviđenja.